snima, pošto oni idu, pa ću da... Emisija Šetam i pričam uživo iz škole, tehničke škole Veljko Vlahović u Jagodini. Baš ovog jutra na šetu. Bio sam u studentskom domu, video jednu plakatu tamo za davalaštvo krvi, međutim, kažu, ne, to je tehnička škola, ali dobro, emisija je takva, šetam i pričam, tako da je morala da bude jedna šetnja, pa evo sada da pričam. Saša Likić, ovde u tehničkoj školi, videli smo se još u akvaparku proletos, ali evo, ovde vidim velika gužva, šta se očekuje, uvek ja to pitam, koliko se otprilike davaoca očekuje danas, mada to ne može da se uvek ta prognoza ostvari, može da bude i u plusu i u minusu. Naravno. Pa mi ovako, hvala na pozivu, hvala što ste nas ovako posetili, vi činite dobra dela kao i mi ovde u saradnji sa Crvenom krstom. Naravno, ostvarili smo jednu lepu saradnju što je jako bitno i u tako velikom broju se ljudi odazivaju, dolaze. S obzirom da ste bili prošli put u akvaparku gde je prikupljeno 335 jedinica, kažemo da je to jedan dobar odziv, ovog puta će biti nešto oko 150, svaka krv koja se danas prikupi, biće naravno za sve naše sugrađane i onome kome je najpotrebnije. Ono šta mi želimo, želimo da iskoristimo ovaj povod da pozovemo mlade, da mladi uzdu učešće ovome, jer prosek davanja u Srbiji je 55 godine i to je nažalost ono pogubno za sve nas. Nadamo se, kao što smo letos krenuli sa podmlađivanjem ekipom gde je za prošlu godinu prikupili smo više od 50 ljudi se pojavilo po prvi put. Nadam se da to i nastavimo. Naravno, saradnja Crvenog krsta, evo, dobili smo mladu nadu, koje izuzetno su korektni u ovoj saradnji i nadam se da ćemo ovako da nastavimo za mnogo godina. Na mlađima sve to ostaje, mi ćemo... Sale, video sam jedan autobus slovenačke registracije. Znam da je međunarodno, malo ne, pomogli su vam ljudi iz Republike Srpske. Da, ovog puta su iz Republike Srpske i evo upravo sad daju krv i iz Nikšića. Očekujemo još jednu grupu i naravno dobar deo će doći iz Srbije. Svi ovi gradovi sa kojima sarađujemo, to je preko 30 gradova. Ja obično pitam kada je sledeća... Naredna akcija za 3 meseca, 17. aprila, drugi dan, naš veliki praznik kao i danas, Uskrs. Tako da očekujemo i tada jedan veliki odziv. Da, mali Božić. Mali Božić. Mali Božić. Stefan Malenović je tu, podrška Crvenog krsta, uvek je na pravom mestu, pa i ovoga puta, Stefane. Tako je, mi sarađujemo sa svim udruženjima dobrovoljnog davalaštva krvi u našem gradu, dajemo podršku u vidu hrane, osveženja i naravno volontera. Evo, bili smo na dodeli paketića. Nisi najavio da ćeš biti ovde, ali to je učestalo. Znači, nema šta tu, kada su ovakva davalaštva u pitanju, uvek prisustvo ljudi iz Crvenog krsta kao podrška je tu. Tako je. Dajemo podršku svuda i generalno za nas nema slobodan vikend. Konstantno imamo neke akcije, konstantno pratimo plan i program Crvenog krsta Srbije i ovakva dešavanja uvek ispraćamo. Konkretno, uloga vaših ljudi ovde iz Crvenog krsta, tvojih ljudi iz Crvenog krsta, kakva vrsta pomoći je u pitanju? Konkretno i saradnje, da malo tu, malo... Konkretno, naši volonteri vode spisak davaoca koji su dali krv danas i taj spisak prosleđujemo Crvenom krstu Srbije i naravno spisak niškoj transfuziji. Pomažemo u vidu hrane, obezbeđujemo doručak za davaoce i propratni materijal, ako, naravno, finansije to omogućavaju. Tehnička podrška je i ovoga puta iz Niša, tako? Tako je. Jagodina pripada Niškoj transfuziji i krvi, tako da sa njima sarađamo. Je li bio nekada ovde centar u Jagodini, centar transfuzije? Nekada davno jeste, ali je to pre 5 godina, ali je to... Nešto mi je to poznato, pa zbog toga... Jeste, bio u Jagodini, ali je to zatvoreno i sad... Sada su podelili banke krvi i na okruge, znači samo bude Niš, Beograd i Novi Sad. E, tako. Eto, dovoljno da pozovemo, sve to traje do koliko sati, Sale? Do 14 časova. Do 14 časova je akcija, tako da svi mladi ljudi, dobrodošli ste na novu akciju. Saša Likić, Stefan Malenović, u emisiji Šetam i pričam, a normalno učesnici su i svi oni koji su do sada dali krv, a i oni koji će dati krv do 14 časova. Toliko za
ovaj dan u emisiji Šeteve priča, kažem, za samo ovu priliku, a vidimo se možda još koji put danas.